Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan određeni integral. Primenjivat ćemo smenu promenljive. Ovaj zadatak nije mnogo težak, ali imaće malo više da se piše, tako da nadam se da ćete uspeti da ispratite, pa čak i samostalno da uradite ovaj zadatak. Dakle, za početak, ono što bih ja želeo da uradim kod ovog integrala, to je da ga podelim na dva integrala. Prvi integral će kao podintegralnu funkciju imati ovo x kroz ovaj koren, a drugi će imati kao podintegralnu funkciju ovo 1 kroz x, pa koren iz x na kvadrat minus 1. Ajmo to da odradimo. Dakle, prvi će biti integral u granicama od koren iz 8 do koren iz 3, x kroz koren iz x na kvadrat plus 1 dx, plus, a drugi će biti u istim tim granicama, dakle od koren iz 3 do koren iz 8, a ovaj imat ćemo dole koren iz x na kvadrat plus 1, a gore ćemo imati 1 kroz x. Pa ću ja ovo to x da spustim dole i to x će se pojaviti ovako dole, a gore će ostati samo jedinica i to će biti dx. I onda ćemo sad uvoditi smene promenljivih. Imamo smenu za prvi integral. Smena za prvi integral će nam biti x na kvadrat plus 1 da je jednako t. Kad to izdiferenciramo, izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od jedinice 0, dakle imat ćemo 2x dx da je jednako dt, podelimo jednačinu sa 2, imat ćemo da x dx jednako 1 polovina dt. Zašto je to važno? Pa to je važno zato što ovde imamo x dx, pa ćemo to da menjamo sa 1 polovinom dt. Šta se dešava sa tim granicama? Prva granica t1 će se dobiti tako što umesto x-a ovde ubacujemo prvo donju granicu, pa će to biti koren iz 3 na kvadrat plus 1, koren iz 3 na kvadrat je 3, pa plus 1, to je 4, donja granica 4, gornja granica, ubacujemo umesto x-a gornju granicu, dakle to je koren iz 8 na kvadrat plus 1, to je 8 plus 1, odnosno 9, dakle imamo da je gornja granica kod prvog integrala 9. Ajmo da vidimo kako možemo da rešimo ovaj drugi integral. Što se tiče ovog drugog integrala, tu ćemo uzeti da je 1 kroz x jednako nekom slovu t. Drugim rečima, x će biti jednako 1 kroz t, x na kvadrat će biti 1 kroz t na kvadrat, i dx će biti jednako minus 1 kroz t na kvadrat dt. I šta se dešava sa granicama? Dakle, imamo da nam je x jednako 1 kroz t, znači prva granica će biti jednako 1 kroz x, odnosno 1 kroz koren iz 3, a druga ova gornja granica će biti jednaka 1 kroz koren iz 8. I sad možemo da krenemo da rešavamo ovaj integral. Dakle, prvi integral će biti u granicama od 4 do 9, x dx menjamo sa 1 polovinom dt, a ovo koren iz x na kvadrat plus 1 menjamo sa koren iz t, plus integral od, ovde su u granice donja 1 kroz koren iz 3, donja gornja 1 kroz koren iz 8, onda ćemo imati umesto dx ovde ćemo imati minus 1 kroz t na kvadrat dt, umesto x-a ćemo imati 1 kroz t, koren iz x na kvadrat plus 1, x na kvadrat je 1 kroz t, pa sve to na kvadrat, pa plus 1. To je sada dalje jednako, ovu jednu polovinu možemo da izbacimo ispred integrala, to će biti 1 polovina, integral od 4 do 9, ovaj koren koji je dole možemo da popnemo gore i da napišemo u eksponentu da je to na minus 1 polovinu dt, plus integral od 1 kroz koren iz 3 do 1 kroz koren iz 8, ovo smo mogli da napišemo kao da je 1 kroz t, pa sve to na kvadrat, a ovo 1 kroz 1, pa onda proširujemo, tražimo zajednički, drugim rečima, ovo ćemo pomnožimo sa t na kvadrat.
a ovde ćemo skratimo ovo t i ovaj kvadrat i minus ćemo da izbacimo ispred zarade, znači to će biti minus ovako ispred, gore će ostati samo dt kroz t, ajde pišću ovako 1 kroz t dt, dole smo ovo skratili i ostaće da saberemo 1 kroz t na kvadrat, znači ovde imamo 1 kroz t na kvadrat i plus t na kvadrat kroz t na kvadrat, to će zapravo biti 1 plus t na kvadrat pa kroz t na kvadrat, to je sada dalje jednako, jedna polovina, ajmo da rešimo ovaj integral, to će biti t na minus 1 polovinu plus 1 kroz minus 1 polovina plus 1 u granicama od 4 do 9 minus integral u granicama od 1 kroz koren iz 3 do 1 kroz koren iz 8. Ovde ćemo imati 1 kroz t dt, dole ćemo izvući ovo t na kvadrat iz korena, ostaće t, imat ćemo ovako koren iz 1 plus t na kvadrat, pa onda ovo t i ovo t mogu da se skrate i to je dalje jednako jedna polovina. 1 minus 1 polovina, to je 1 polovina, dakle imat ćemo da je to t na 1 polovinu kroz, isto dole će biti 1 polovina, u granicama od 4 do 9 minus integral od 1 kroz koren iz 3 do 1 kroz koren iz 8, dt kroz koren iz 1 plus t na kvadrat. To je sada dalje jednako 1 polovina, u stvari ova jedna polovina i ova jedna polovina se skrate i ne ostane ništa, ostane samo koren iz t u granicama od 4 do 9 minus, a ovo je integral koji se rešava po jednoj specijalnoj formuli, dakle to će biti jednako logaritmu od t plus koren iz 1 plus t na kvadrat u granicama. Ovdje ne mora apsolutna vrednost zato što su ove svi brojevi ovdje pozitivni, može ovako i obična zarada, u granicama od 1 kroz koren iz 3 do 1 kroz koren iz 8. To je dalje jednako, ajmo sada ovdje da zamenimo granice, dakle imat ćemo da je to koren iz 9, prvo menjamo gornju granicu, uvršćujemo pa minus, ubacujemo donju granicu, znači umjesto t prvo pišemo 9 pa minus, umjesto t pišemo 4 minus. Ovde sad opet radimo to isto, dakle prvo ćemo ubacivati gornju granicu, znači bit će 1 kroz koren iz 8 plus koren iz 1 plus 1 kroz koren iz 8 na kvadrat, pa menjamo znak, trebalo bi da bude minus, ali zato što imamo i ovaj minus, taj minus i minus daju plus, bit će ln, pa sad ubacujemo donju granicu, znači bit će 1 kroz koren iz 3 plus koren iz 1 plus 1 kroz koren iz 3, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako, ovde imamo koren iz 9, to je 3, koren iz 4, 2, minus ln od 1 kroz koren iz 8, plus, a ovde ovo kada kvadriramo, ostaće 1 osmina, pa imamo pod korenom da sabiramo jedinicu 1 osminu prvim, a ovde imamo kod ovog drugog logaritma da sabiramo pod korenom, ovde će biti, pokratit će se ovaj koren i kvadrat, imat ćemo unutar korena 1 plus 1 trećina, to je dalje jednako 3 minus 2, to je 1, minus logaritam od 1 kroz koren iz 8 plus, ovo napišemo kao 1 kroz 1 pa proširimo sa 8, ispašće da je to 8 osmina plus 1 osmina, to je 9 osmina, dakle imat ćemo koren iz 9 kroz koren iz 8, pošto je to kao 9 osmina plus ln od 1 kroz koren iz 3 plus, ovde ovo kad opet napišemo 1 kroz 1 pa proširimo sa 3, imat ćemo da je to koren iz, dobro malo brže sam krenuo da pišem, to će biti jednako, gore ćemo imati 3 plus 1, to je 4, pa kad korenamo to je koren iz 4, a dole će ostati koren iz 3, to je dalje jednako 1 minus ln od 1 kroz koren iz 8 plus 3 kroz koren iz 8 plus ln od, ovde ćemo imati da je ovo dvojka, znači 1 kroz koren iz 3 plus 2 kroz koren iz 3,
to je dalje jednako 1 minus ln od, ovo sad kad sabiramo, bit će 4 kroz koren iz 8, mada koren iz 8 možemo napišemo kao 2 koren iz 2, plus ln od 3 kroz koren iz 3, to je sada dalje jednako 1 minus ln od, skratimo ovde četvorku i dvojku sa 2, bit će da je to 2 kroz koren iz 2, plus ln kroz 3 kroz koren iz 3, to možemo skratimo gore i dole sa korenom iz 3, ovde će ostati 1 ovde koren iz 3, znači to će biti ln od koren iz 3, to je sada dalje jednako 1 minus, pa i ovde možemo skratimo 2 i koren iz 2 sa koren iz 2, to će biti ln koren iz 2 plus ln koren iz 3, i to je dalje jednako 1, ova 2 predstavimo u obliku količnika, znači to će biti ln koren iz 3 kroz koren iz 2, odnosno to je dalje jednako 1 plus ln, pa pod zajedničkim korenom to možemo staviti, odnosno 1 plus ln 3 polovine pa na 1 polovinu, pa tu 1 polovinu možemo da izbacimo ovako ispred ln-a, dakle to će biti 1 plus 1 polovina ln od 3 polovina, možemo rezultat, odnosno rešenje da ostavimo u ovom obliku. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.